Vostani Srbije, vostani carice, daj čadom tvojim vide tvoje lice. Vozdigni srca i očesana se, daj njima čuti slatke tvoje glase. Vostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudi. Vostani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudi. Dobro večer. U prethodne dve emisije razgovarali smo sa sveštenikom i sjajnim veroučiteljem o odnosu između teologije i ekologije. Preispitivali smo akcije i aktivnosti koje čovek preduzima, pokušavajući da zadovolji svoje potrebe, ideje, verovanja i intencije, a koje se odnose prema prirodi. Međutim, nas nije zanimalo samo taj tehnički aspekt delovanja čoveka, nas je zanimao unutrašnji poriv koji goni čoveka da krene i da na tako violentan način sve više i više se odnosi prema prirodi. Konstatovali smo da je u trenutku stvaranja stvorena i priroda i čovek i da je bez jedinstva priroda i čoveka i nema harmonije, da je nemoguće postići. Međutim, iz nekog razloga čovek pokušava da atakuje na prirodu, svesno ili nesvesno, atakujući na sebe. Jedna vrsta posrednog indirektnog samoubistva. U nizu emocija koje se nalaze u čoveku i koje su glavni uzrok ekoloških problema, tražili smo i odgovor i moguća rešenja. Naime, samo tehnički aspekt delovanja na prirodu nije dovoljan. Potrebno je učiniti nešto više i nešto bolje, a to je delovati na samog čoveka i na njegove unutrašnje porive. Međutim, do sada smo razmatrali metafizički aspekt ljudskih emocija. Da li bilo sa jednim sveštenikom iz prakse, kao što je otac Nenad Ilić, ili kao što je veroučitelj koji već 15 i više godina sjajno vodi mlade ka poznavanju religije, kao što je uvaženi doktor Dimitrijević. Međutim, večeras razgovaramo o fizičkim aspektima metafizičkog pitanja emocija, odnosno kako su emocije posledica našeg fizičkog stanja, hemijskih procesa u organizmu, odnosno kakve hemijske procese u organizmu prouzrokuju emocije, jedna uzajamno posledična veza. Večeras nam je gost, uvaženi doktor Stefanović Blumenau. Guten Abend. Guten Abend, mein Freund. Molim vas, da li možete da napravite jedan kratak pregled odnosa emocija u čoveku i njegovog mehaničkog aspekta emocija u ljudskom telu? Ajde da se prvo dogovorimo o terminologiji. Znači, mi pričamo o čoveku, mi pričamo o ekologiji, mi pričamo o teologiji. Ekologija je znači reč, logos, o domaćinstvu. Teologija je reč o Bogu ili veri. E sad da vidimo, kakve veze ima vera, reč o veri, ono u što čovjek veruje, sa jednim domaćinskim odnosom prema sebi i prema svetu u kome živimo. Ako mi nemamo domaćinski odnos prema svetu prema kome živimo, onda se postavlja pitanje šta je uzrok toga. Zašto mi ne bismo imali domaćinski odnos prema svetu u kome živimo i da li onda taj nedomaćinski odnos prema sredini koju mi sada i sa našom naukom ostvarujemo, da li
sve to loše što činimo u svojoj osnovi polazi iz čoveka. Znači, tu smo sada već bliži veri, ali tako, reč o veri. Šta se to dešava u čoveku? Šta se to promenilo u čoveku zadnjih možda 10, 15, 20 hiljada godina, a pogotovo zadnjih 100 godina, što je najviše izraženo što se tiče promene sredine, jer je naše znanje, naša sposobnost da utičemo na sredinu kroz tehnologiju kojom smo ovladali danas više prisutno nego ikada. E sad, moramo da se pitamo da li sve što čovjek stvara, pogotovo iz naučnih polja, da li je to zavisi od njegovog stanja svesti. Tu smo, znači, opet sada kod teologije, čovjek i teologija. Da li je možda tačno ili nije da smo mi ustrojeni, naučeni, da verujemo da je za sve što mi pojedinačno radimo i zajedno, je li tako, ostvarimo, da li je to možda uzrokovano ili u osnovi jednog dogovora? Da li se ljudi dogovaraju šta treba i ne treba, šta je bolje ili lošije, tehnološki da se primeni, što utiče na našu sredinu, i utiče na našu sredinu, da se pitamo da li to utiče na naše zdravlje. To je više hipotetično pitanje, pošto ćemo vrlo lako da prikažemo da to utiče na naše zdravlje. Znači, moramo se pitamo gde je osnova uzroka da mi u dogovoru ostvarujemo tehnologiju koja je loša po naše zdravlje. A ako je loša po naše zdravlje, da vidimo šta je to naše zdravlje. Da li je to sad samo, da li su to fizički parametri, telesni, ili to i direktno utiče na duhovno, odnosno na svest. A svest, da li opet, pa direktno zavisi od telesnog stanja, na primjer, mozga. Znači, da li telesno, direktno, znači razvoj telesnog ili nerazvoj, oštećenje telesnog sa sve mozgom telesnim, da li to utiče na degradaciju našeg razvoja fizičkog i da li to onemogućava naše sazrevanje duhovno? To je pitanje. E sad, da vidimo ovako. Ako moja lična spremnost na bilo koji dogovor sa tobom, Duško, ili sa našim dragim prijateljem, profesorom Petrom, ili bilo kojim drugim ljudima, ako moj dogovor sa vama oko toga šta ćemo da radimo zavisi od nečega, a to nešto, moramo se pitati od čega zavisi, pa zavisi verovatno, pitamo se da li zavisi od toga, šta sam se ja dogovorio spreman, da sam spreman da učinim. Znači, šta sam ja spreman da učinim, šta si ti spreman da učiniš. Znači, mi imamo prvo neki dogovor sami sa sobom. Na osnovu tih parametra, dogovora koji imamo sami sa sobom, smo mi spremni sad međusobno da se dogovaramo. E, sad je veliko pitanje. Mi vidimo zadnjih 100 godina, možda i duže, ali zadnjih 100 godina sasvim sigurno, da se primenjuje nauka u dogovoru tako što mi procenjujemo šta je najmanje loše. Na osnovu nekih parametra koje nam neko daje ili koje mi sami sagledavamo, opet su oni posljedica parametra koje nam stoje na raspolaganju. I mi sad na osnovu tih parametra racionalno razmišljamo, analiziramo. Ovo je bolje rešenje za određenu stvar od nekog drugog rešenja, zato što je možda efikasnije ili je možda manje štetno. I onda mi tu svako sami sa sobom napravimo neki dogovor sami sa sobom i na osnovu tog dogovora sad počnemo međusobnom da pravimo međuljudske dogovore. Međuljudske dogovore. I onda se mi dogovorimo na kraju oko toga da ćemo da radimo određenu stvar, na primjer kako ćemo pristupiti zdravlju ili kako ćemo pristupiti problemu energije
ili kako ćemo pristupimo ovaj problemu, da vidimo da li postoji problem zagađivanja, jel tako, metabolizma planete, znači ekologije, jel tako, kroz ljudsko delovanje. Znači, mi ulazimo u jedan određen dogovor. I ja se pitam da li taj dogovor uvek zavisi od toga šta mi smatramo da je najmanje loše. A pitanje je da li mi možemo da pristupimo jednom rešenju, bilo kom rešenju, da li iz oblasti medicine, da li iz oblasti neke druge tehnologije, da li postoje rešenja koja su naprosto ispravna, ispravna, znači isprava, iz dinamike prirodno-pravna, ispravna. Šta bi to bilo? Pa to bi bila ona tehnologija koja se primeni, koja ne šteti nikome. Znači, nijednom čoveku ne šteti ni u vezi čega, niti prirodi u vezi bilo čega. Znači, pitanje je da li postoje tehnologije iz svih oblasti koje mogu da se primene za dobrobit čoveka, za dobrobit njegovog zdravlja i samim time razvoja fizičkog i po organima i mozga, razvoja, a iz toga sledi onda i sazrevanje duhovno. Da li mi možemo primenimo iz svih oblasti nauka rešenja kojima mi vladamo, koje smo mi ovladali, koja nisu najbolji deal, što bi se reklo, dogovor, nego koja su apsolutno ispravna, a filter toga da li je nešto ispravno ili ne, jeste da li bilo kome šteti, a donosi ogromnu slobodu čoveku. Volio bi kada bi razmotrili da li je moguće da čovek dela izvan dogovora, da li je čovek sposoban da prepozna ono što je ispravno i da vidimo šta pored znanja koje je neophodno, znači parametra koje mi sad primenjujemo, koji nam omogućavaju da vidimo šta je ispravno, šta je pristup, da li postoje dva različita pristupa onoga šta ćemo da činimo. Koji je pristup iz dogovora i koji je pristup iz... Ako nije dogovor i ispravno je, onda je pitanje da li možemo to da nazovemo istinom. Znači, da li postoji pristup rešavanju bilo kog problema u dogovoru i da li postoji jedna druga osnova pristupanju određenog rešenja iz bilo koje oblasti, koja je iz istine, znači iz dinamike prirodnog reda. Prirodan red, istina, ajde da uzmemo sad kao sinonime. I da vidimo, pošto svi znamo kako se mi dogovaramo, mi nešto mislimo, mi imamo neku ideju, mi sad procenjujemo, analiziramo, mi onda sublimiramo i na kraju zaključujemo, i to je jedan misleni proces. I taj misleni proces, pošto od početka do kraja prolazi vremenski period, taj misleni proces je dakle u vremenu. E sad pitamo se, i to je racionalno, i to je mozak. Mozak je racionalan, on ima misleni sadržaj. Rekli smo, da vidimo da li je tačno, nemamo toliko sad vremena, baš da uđemo sitnije u razmatranja, ali ako postoji neko vreme između početka i kraja, između uzroka i posledica, znači to je u nekoj dinamici vremena. I u toj dinamici vremena dolazimo do dogovora. I to je onda rad mozga. E sad se pitamo, mozak, znanje, vreme, dinamika vremena, to bi moglo da se nazove intelekt, intelektualno. Znači, neko ima neko znanje i barata tim znanjem. I za to treba vreme i to je intelekt. Fino. Da li postoji, međutim, nešto drugo? Nešto drugo, i kad smo već kod vremena, da se pitamo i u vezi fizike, da li postoji fizika koja je u vremenu i da li postoji fizika koja opisuje događaje koje se dešavaju trenutno. Trenutno, totalno nevezano za razdaljinu.
između recimo dva objekta ili dve materializacije nečega. I to bi onda bila kvantna fizika. E sad, u kvantnoj fizici primećujemo da mi možemo da prikažemo da se stvari mogu dešavati na određenom nivou, kad ih sagledavamo, trenutno. Znači, trenutno. E, ako je intelekt nešto što je u vremenu, onda moramo da se pitamo, aha, a šta bi to bilo što bi, ako nije intelekt u pitanju, koji radi u dinamici vremena, šta bi onda to drugo bilo što možemo da vidimo u fenomenima kvantne fizike? Pa hajde da vidimo, da se dogovorimo oko terminologije. Hajde da kažemo da je onda to inteligencija. Znači, imamo intelekt u dinamici vremena, a imamo inteligenciju. Dobro. Šta bi to onda značilo u suštini? Pa to bi značilo da, jel, inteligencija razmišlja u vremenu? Ili je inteligencija nešto što čovek, inteligentan, prepozne u trenutku, ne aha efekat? Kada čuješ nešto od nekoga, nešto, neko ukazuje na nešto, makar bio i autoritet, znači obrazovan iz određene oblasti, a ti to prepoznaš da je istina. Kad prepoznaš da je istina, pitaj se da li ti sada to pripisuješ tom autoritetu ili ti to prepoznaš nešto što je istina, a istina kao takva više nije u vremenu. Ona je bila i pre tog autoriteta. Ti to prepoznaješ, znači ako si inteligentan, ti to prepoznaješ, znači, svojim bićem. Kad prepoznaš to svojim bićem, ti to više ne možeš da pripišeš određenom autoritetu, jer se ti to prepoznaješ svojim bićem. Ako prepoznaš to svojim bićem u trenutku, onda se pitamo, aha, da nije to onda svest koja je u dinamici večnosti. Znači, rekli smo da intelekt radi mozak u dinamici vremena i da imamo inteligenciju koja prepoznaje istinitost u dinamici večnosti. Možda je ovo sad malo brzo, pokušavamo da pokrijemo jedan izvesan teren, biće verovatno prilike da i možda neke stvari koje smo sad ovde otvorili dublje zajedno istražimo. Znači, ne da ja ili bilo ko nastupio kao autoritet, nego da vidimo ako to istina, a tvrdili smo sada da inteligencija možemo prepoznamo istinu, da to bude jedan dijalog ili trijalog ili uopšte jedno zajedničko istraživanje oko toga da li je to tako ili nije tako. E sad, do sada, kada pogledamo ovaj svet koji smo trenutno u 21. veku, je li tako, ostvarili, znači stvar ostvarili, otelotvorili, što se tiče, jel tako, stanja naših života, da li smo zdravi, nismo zdravi, telesno, da li smo bistri ili nismo bistri. Postavlja se pitanje, šta bi to bilo što negativno utiče, ako je ovo sve zajedno negativno, ako se pitamo da li se mi dobro osjećamo i da li uopšte kao pojedinac i kao i kao društvo ili kao zajednica idemo u nekom sferu gde ima da se nadamo nečemu. Ili idemo u pravcu gde dolazi do jednog totalnog ustrojstva, gde nam objašnjavaju da će neko drugi da isplanira kako ćemo mi da živimo i da će to da dovede do nekog blagostanja. Da li može da dovede do blagostanja svih nas ideja da neko sada mnogo pametan, znači nastupa sa pozicije autoriteta, intelekta nastupa, da će on, pošto su sad ostali, eto, malo manje pametni, glupi, da pristanu na to da on bude autoritet i time sasvim isključe mogućnost da čovek inteligentno sam uvidi, u trenutku prepozna šta je ispravno i neispravno. Koliko se meni čini, sve se radi na tome da se inteligencija da inteligencija se ne uzima u obzir, čak da se negira postojanje inteligencije, da je sve intelektualno i da zbog toga smo mi spremni, jel tako, da prihvatimo, jel tako, preporuke autoriteta koji su puni brige što se tiče naše dobrobiti, ali koji za razliku od nas imaju moć nad nama, a mi nemamo moć nad njima, niti nad samim sobima. Pa moram se pitamo, ja možda verujem mojim roditeljima, možda verujem moje najbližoj sredini,
da je spremna da uradi svašta ove kako bi mene spasla i za sopstvenu dobrobit u okviru zajednice, ali da verujem tamo nekom čoveku izvan naše zajednice, izvan mog bliskog okruženja, nekom čoveku ili jednoj grupi ljudi koji su izvan kulture rodovske zajednice, koji su u kulturi, to je opet za pitanje, tako, gde se intelektualno konstruiše konstrukcija društva, kao što se mašina konstruiše, i gde se pokušava prikazati od Kurzweila, koji vodi fondom od 300 milijardi, je li tako trenutno, Google-a, u vezi stvaranja transhumanizma, a da mu treba više od 300 milijardi, ima bi 300 trilijona, nikakav problem, tu nema nikakvih problema oko sredstava, gde on nama objašnjava u suštini da smo mi samo neke mašine, koje onda kao takve mogu da se unaprede. A to nije baš nešto ni specijalno novo, ta ideja je postojala još bila za vreme 19. veka u okviru fabijanskog društva u Engleskoj, koji su takođe pokušavali da stvore dve ne rase ljudi, nego dve vrste ljudi. I tu je bio jedan lekar koji je se zvao Helmholtz, i on je pokušavao da kroz unos energije, mernu kilokalorijima, i potrošnju energije, da dokaže da je unos jednak u iznosu, kao kad sipate u kola benzin, pa sad, bože moj, koliko benzina ste sipali, toliko oktana ima, toliko kilovata ima, pa sad već koliko motora ili tako koristite, to je i ta potrošnja. Međutim, ispostavilo se da taj rezultat koji su oni pokušali da prikažu, da je čovek kao mašina, a to su pokušali da prikažu kroz emitovanje toplote, i zato kilokalorija, tako, u skladu sa količinom kilokalorija energetskih koje unose, da se to daleko, daleko razlikovalo od nivoa standardne devijacije, od greške. I onda su oni to sve zajedno odbacili. Znači, sve vreme pokušavaju, pa i evo sve do danas, da prikažu da čovek funkcioniše kao mašina. Jer ako funkcioniše kao mašina, onda imaju kao neki dodatni argument da nam podmetnu kako smo mi u stvari samo biološke žive mašine. A šta bi bila sad posledica ako mi prihvatimo, odnosno ako prihvatimo na tu obmanu, ako je to obmana? Pa posledica je bila to, znači da moramo da negiramo postojanje inteligencije. Jer ako pričamo inteligencije, moramo se pitamo da li jedan kompjuter, da li jedan poluprovodnik, koji jedan određen doživljaj digitalizuje na 0.1, 0.1, 0.1, znači jako uprošćava, moramo se pitamo da li taj poluprovodnik, da li taj kompjuter, da li je on inteligentan. Oni sve vreme pričaju o inteligentnim mašinama. O veštačkoj inteligenciji. Je tako, o veštačkoj inteligenciji. A moramo se zapitamo da li tu u principu, ne u principu, nego u suštini, da li je to veštačka inteligencija ili je to veštački intelekt. Znači, da li ta mašina radi u vremenu? Odgovor je nedvosmislen da. Možda radi jako brzo neke računske operacije, ali su i dalje u vremenu. Ali da li on može u trenutku da prepozna istinu? Volio bih da mi taj Kurzweil ili bilo ko drugi ko se bavi transhumanizmom, da mi odgovori na to pitanje. Da li mašina bez velikog broja računskih operacija može u trenutku da prepozna istinu? Ili mora non-stop da analizira i procenjuje? Ako ne može, a očigledno da ne može, pošto je digitalizovani signal 0.1, 0.1, znači treba vremena za tu procenu, znači, oni namerno pokušavaju da nas bune pogrešnom terminologijom da su mašine inteligentne, kako si rekao, bio ne samo mašine, nego veštačka inteligencija, tako? Ne, ne može biti. To može da bude veštački intelekt. A živo biće ima ne veštačku, nego prirodnu inteligenciju. Ako je to tako, i ako je to neodvojivo od samoga života, od same dinamike života, samim tim našeg postojanja, postavlja se pitanje, ako mi dozvolimo da degradiramo u stvorenja ili u stva
stvar, stvarenja, koja su intelektualna, ali lišena inteligencije, što je neodvojivi princip života, onda se postavlja pitanje da li smo mi i dalje živi ili smo instrumentalizovani mehanički. A onda se postavlja pitanje da li naši metabolički, fiziološki, da li naša metabolička, fiziološka ravnoteža, tako kakva jeste, da li može da opstane u uslovima gde smo mi lišeni inteligencije, gde smo mi samo intelektualni. Pitanje je, znači, da li uopšte sam život kao takav može da opstane u degradaciji čoveka, gde lišen inteligencije, on postaje jedan kiborg, transhumanistički stvor, još genetski izmenjen na veštački način, znači nije se prirodno taj genom stvorio, nego mi sad se igramo sa tim genomom, sa idejom da ga mi poboljšamo. E sad se postavlja pitanje onda da li je jedan takav čovek, da li je tako jedno društvo, to je skupina ljudi, da li je ona može i dalje da sazreva ili može samo da se programira. A ako ne može dalje da sazreva, nego samo da se programira, onda moramo se pitamo da li je jedno takvo društvo, takvo jedno ustrojstvo, da li je uopšte kompatibilno sa životom. Da li to možda znači da ćemo mi za 20, 30 ili 50 godina kao ljudska rasa nestati? E sada, ljudi koji rade na tome već jako, jako dugo godina, pre 1000 godina više idejno, misleno, ezoterijski, a danas, eto, i kroz tehnologiju, konkretno menjuju sredinu na štetu naše metaboličke i fiziološke ravnoteže, postavlja se pitanje šta je cilj tih ljudi bio pre par hiljada godina i sad kroz tu tehnologiju koju smo, jel tako, osvojili i moguće. Ako se čovjek pozabavi time, onda će naći veoma mnogo podataka starih hiljadama godina, stotinama godina ili sada već decenijama ili godinama starima, gde ti ljudi u stvari koji upravljaju svim ovim procesima, znači uzročno-posledičnim događajima u vremenu, da oni upravljaju njima sa idejom da stvore dve ljudske ne rase, nego vrste. Odakle ta ideja? Pa mislim, većina mislim da će se verovatno ipak sećati da je postojala ta neka priča za vreme Hitlera o nekoj višoj rasi, nadrasi i nižoj rasi. A u stvari moramo se pitamo da li je to možda imalo neke starije korene. Upravo smo spomenuli da je imalo starije korene. A moramo se pitamo da li su to rase u smislu kosoki, tamnoputi, beli, ili su u pitanju dve vrste. I sad opet, neophodno je biti upućen u ono što je rađeno. Spomenuo sam i to Fabijansko društvo. Kada je Mendeljev u 19. veku otkrio da postoje neka genetika, ukrštajući tamo neke biljkice, onda su oni imali ideju, već sa iskustvom ukrštanjem, recimo životinja, napravi se neki rasni konj ili rasni pas ili šta god, onda su oni mislili da mogu da i ubrzaju razvoj i pre svega sazrevanje svesti, jel tako, jedne određene izabrane grupe ljudi. One izabrane grupe ljudi koje treba da bude nadvrsta, a svi drugi da budu podvrsta. Znači, ne rasa, podrasa, nadrasa, nego ne, vrsta. Znači, mnogo ozbiljnije razdvajanje od rasnog razdvajanja. I oni su radili na tom projektu negde od 1870. godina pa sve do 1913. godine, pokušavajući ukrštanjem određenih porodica, tako da, kao kod pasa, dobiju određene karakteristike koje bi činile sposobnost tih ljudi
ajde da kažemo, da ubrzaju evoluciju, ajde tako da se izrazimo. Međutim, nisu baš u tome imali uspeha. Tu se javljaju razne degeneracije u tom uskom mešanju male količine genoma, tako da su oni 1913. godine odustali od tog plana. Oni su shvatili da ne mogu sada da izaberu jednu malu, vrlo, vrlo malu grupu ljudi od par desetina hiljada ljudi, što opet vremena dozvoljava, možemo da prikažemo da li jeste ili nije tako, u odnosu na ostale milione ili desetine miliona. Šta su oni uradili? Oni su 1913. godine osnovali jedan institut. Mislim da je čak jedna žena u Americi, to bila na početku čak i direktor tog instituta. I zadatak tog instituta je bio da se vidi a na koji način mi možemo da oštetimo razvoj pojedinca, svih pojedinaca na planeti, svake bebe, jel tako, deteta, odraslog čoveka, na koji način mi možemo da ometamo njihov razvoj, razvoj u smislu, jel tako, fizički razvoj i organa, fizički razvoj, kako bi došlo do nemogućnosti sazrevanja čoveka i njegove svesti. Znači, to je bio sad novi pristup. Hajde da vidimo kako možemo sve ljude da onesposobimo da budu svesni, da budu inteligentni, da mogu da prepoznaju šta im se radi i na taj način, posle, evo, prošlo je 100 i nešto godina, sad je 2021. ono je bilo 1913. Da li smo mi došli u tu situaciju, da li su oni uspeli u tome da nam toliko suze našu svest, da mi pristajemo na sve moguće dogovore koji su daleko, daleko od toga da mogu uopšte biti i zamišljeni kao inteligentni. Da su to intelektualne rešenja koje iz godine u godinu, iz decenije u deceniju, a sad smo veoma ubrzali, pa iz meseca u mesec, jel tako, dovode do naše dalje degeneracije. Da li mi danas pristajemo na dogovore na koje naši roditelji, da su bili mlađi, ili naši dedovi i pradedovi, nikad ne bi pristali? I da li mi imamo iz naše srpske kulture iskustva da naprosto na neke stvari ne može da pristaneš? Jer si inteligentan, ne pričamo o obrazovanju, inteligencija je apsolutno u stanju kod jednog kulturnog čoveka da mu omogući uvid u to šta je u skladu sa životom i šta nije u skladu sa životom. Meni se čini da je danas ogroman broj ljudi iz straha, iz brige, sprema na sve dogovore. Evo, bili smo svedoci sada kako su maltene svi ljudi bili spremni da nose ove nacistička obeležja u vidu trake oko usta, iako nauka jasno stavlja do znanja da su te maske štetne. Iako nauka jasno stavlja do znanja da te maske ne mogu da štite ni od kakvog virusa. Međutim, ljudi su na to pristali. A da vas podsjetim što je bilo u drugom svetskom ratu, odnosno pre drugi svetski rat, kada su Jevrejima stavljali trake, do duše, preko ruke, što ispade na kraju humanije, preko ruke mnogo manje šteti zdravlju nego kad stavim preko usta, jel tako, i nosa. Znači, ispade nacisti na kraju bili humaniji od ovih sada, eugeničara. Šta se desilo? Svi oni koji su pristali na te trake, od početka, da ih ne bi dirali, su bili pobijeni. A oni koji su se na početku bunili protiv tih traka su bili na početku izloženi represalijama, pritiscima, gde su oni videli odjedanputa, još pre nego što je krenulo organizovano masovno ubijanje Jevreja, gde su oni na vreme primetili da ta traka izgleda jako mnogo važna i da ako zbog te trake njih ovoliko maltretiraju kao što su ih maltretirali bili, šta li će tek biti kasnije? I onda su se oni na vreme sklonili bili. E sad, znači, postavlja se pitanje i u vezi ovih traka sad preko usta, koji uz to, jel tako, imaju i taj zdravstveni aspekat koji poremećuje metaboličku i fiziološku ravnotežu, moramo se zapitati da li ćemo mi i dalje da pristanemo da nosimo te maske i druge mere koji nam
razni stručnjaci preporučuju, da li ćemo mi to dalje pratiti ili ćemo posle početne zbunjenosti sada da progledamo inteligentno, da vidimo da oni nas lažu. Okay. Da oni nas lažu. Ako mi dozvolite da vas prekidam. Vrlo rado. Znači, imamo jedan pokušaj da se ukrštanjem istaknutih porodica, ne samo porodica sa genetskim potencijalom, već najprije porodica koje imaju određeni društveni status, koji je taj bio, da se napravi unapređenje jednog određenog uskog kruga ljudi, koji je u principu završio neuspehom. Nisu se neka, Bog zna koliko je meni poznato, unapređenja desila. Možda je to bilo i suviše kratak period, možda je trebalo to nešto drugačije, ali to igranje Bogom je pokazalo se neuspešnije. Sa druge strane, imamo drugi projekat koji se odnosi na to kako, ako već ne možemo da unapredimo nas, kako da unazadimo ostale da bi mi bili napredni. Da bi smo mi takvi kakvi smo, sakati, jer čim mi osjećamo potrebu da vladamo nekim, mi smo već oštećeni. Apsolutno. Ali takvi oštećeni, da smo sada ipak superiorni u odnosu na ove druge koje smo namerno onemogućavali da sazrevaju. Što je jedan zločin, što je u principu jedan mnogo ozbiljni genocid nego što je većina genocida koji su trenutno namenio u našem vremenu. I taj projekat unazađivanja ostatka čovečanstva da bismo mi napredovali kad već ne možemo sami da napredujemo, ima određenu strukturu. To je jedan set aktivnosti, set akcija kojim mi udaramo po biološkom materijalu na jedan, drugi, treći, peti, deseti način, oštećujući ga i sprečavajući ga da se razvija. Kao, na primjer, sada što Srbija u principu ima problem da jednostavno je toliko već pojedinih 30 godina pod presijom, a onaj ko je pod presijom, ko brani se, on ne može da se razvija. Tako da je praktično Srbija jedan od izuzetno dobrih primjera za ilustracija za taj projekat. Dalje, govorili smo vraćamo se malko da napravimo jednu dijagonalu kroz vaše prethodno izlaganje. Govorili smo o tome da imamo pitanje istine, njenog a priori prepoznavanja koje nije vezano za preispitivanje, jel da? Tako je. Nije potrebna da se radi kalkulacija ili bilo kakva racionalna operacija kako bi se ta istina kvalifikovala. Što svako zna onog aha efekta. Samo što sagledaš. Upravo to. Što znači da isključujemo komponentu vremena. Da. Jel da? Da. I dolazimo do vanvremenskog spoznaja istine, koja je možda aha, ali to aha ima neko vreme. Praktično mi smo spoznali vreme pre nego što smo poznali signal, poslali signal glasu da kaže aha. Jel da? Da li je to, na primjer, da li možemo da kažemo da je to u stvari neka varijanta, medicinska varijanta naše veze sa teološkim? Da li je to prepoznavanje a priori, prepoznavanje istine i problem za ova dva projekta koji u stvari gađaju prvo da nam raskinu vezu sa teološkom komponentom našeg bića, ne bi li kasnije pokušali da nas jednostavnije rasklapaju, tranžiraju i deo po deo pokušaju da nas u stvari demontiraju. Kako možemo da napravimo medicinsku vezu između toga vanvremenskog prepoznavanja istine, koja je verovatno povezano sa nekim prethodno akumuliranim iskustvom i znanjem kojeg mi nismo svesni, kojeg mi nismo doprineli, jel da? Već je to možda kolektivno nesvesno ili kako god da ga nazovemo. Može. Kako biste vi pokušali da objasnite tu vezu, da malo istražimo tu konekciju između teološkog i a priori vanvremenskog prepoznavanja istine? Hoćete da razradite malo tu zonu konekcije, zonu dodira? Ja, pokušat ćemo to da uradimo u ipak veoma kratkom vremenu, da ćemo dosta toga da otvorimo, što neće moći pojedinačno biti sagledano i istraženo zajedno. Kao prvo, znači, da bi sazrevanje, šta je sazrevanje? Da li mi možemo na neki fizički način da prikažemo da je sazrevanje na delu?
ako je sazrevanje na delu, znači nije na delu degradacija. Da li možemo prikažemo degradaciju? Vrlo lako možemo uz današnju nauku. Mi možemo da prikažemo da li naš mozak gubi neurone, gubi broj sinapsi u iznosu od nekih 200-250 grama od 25. do 65-70. godine, znači četvrtina moždane mase u vidu neurona se gubi, broj neurona, sinapsi se gubi. I da li sada taj nedostatak neurona, znači moždane mase i sinapsi, da li taj nedostatak utiče direktno na sposobnost pojedinca, osobe, da ima uvid? Mi vidimo ljudi koji su i vrhunski bili intelektualci, u smislu da su imali i uvide u određene određena naučna saznanja koju ranije nisu postojala, znači imali su uvid u nešto što nije još bio korpus znanja, da su oni to uradili, ali u nekim mlađim godinama, ali posle 70. 65. 70. koliko je meni poznato, nisu. Možda je tu i tamo neko postojao od stvarno vrhunskih, da ne spominjam sa neke imena, pošto je mislim preko pola imena našeg porekla, pa da ne bude sada da ovo, kako se zove, reklama za ono je reklama, nego da uđemo sada u pitanje zašto su Srbi toliko inteligentniji i intelektualno sposobniji možda od drugih kultura. Postavlja se pitanje, znači, da li mi danas možemo da pratimo koliko neurona čovek ima, da li ih gubi ili održava jednu količinu merljivu neurona, da li mi to možemo da merimo, ne da seciramo mrtvog čoveka, nego živog čoveka, bez invazivne metode, konkretno možemo magnetorezonancom, da možemo. Aha, i da li mi možemo da onda uspostavimo vezu između moždane mase koja se ne gubi, koja recimo ostane na nivou 25-godišnjaka, možda se povećava, možda ne masa, ali broj sinapsi se povećava. Znači da vi imate više sinapsi sa 70 godina i više neurona nego sa 25. Znači to je moguće. To je moguće. I to može se prikaže, samo sad nemamo ovde mogućnosti vremena. Znači to je jedan parametar. Zašto se taj parametar recimo ne prati? I zašto se ne vidi šta onemogućava da moždana masa, broj neurona i broj sinapsi ostane, je li tako, u onoj meri visok, kako bi čovek mogao da bude inteligentan? Znači, da li sve što se radi, što ti kažeš zadnjih 30 godina, evo, mi smo pod velikim stresom, je li tako, ovde? Da, ali vidi, mi smo još pre toga počeli da menjamo našu ishranu, da menjamo način na koji uzgajamo biljke, naprimjer, koristimo herbicide, pesticide i tako dalje, koji negativno utiču na naš metabolizam kad ih pojedemo. Na koji način? Tako što prave zapaljenje. Pa kad idemo dalje, vidimo, aha, a šta je na kraju uzrok tog zapaljenja? Pa uzrok tog zapaljenja može da se vidi u samoj osnovi, u izmenjenoj dinamici genoma. Znači, genom čoveka se ne menja, ali se menja dinamika njegovog genoma. I to dovodi do zapaljenja, i to dovodi, sad, pored zapaljenja, i do poremećaja ravnoteže hormona, kako da kažemo telesnih, tako neurohumoralnih, što je opet vrlo merljivo, znači ništa tu nije sada, ovo nije hipoteza. I da onda, znači, to postojanje zapaljenja i ta neurohumoralna, znači, hormonska neravnoteža, koja može se prikaže, i to možemo naučno da prikažemo, kroz dinamiku genoma i da prikažemo promene dinamike genoma, da to dovodi do toga, da ne dolazi do obnove ćelije, da ne dolazi do regeneracije tkiva, svakog tkiva, svih 220 koliko različitih ćelija imamo,
uključujući nervne ćelije, uključujući nervne ćelije. Znači, ako nema regeneracije, obnove nervnih ćelija, ajde da ostanemo sad kod mozga, je tako, e onda dolazi do toga da se svest sužava. I sužavanjem svesti ja mogu da utičem na čoveka tako što mogu da ga izmanipulišem. Jer sužavanjem svesti njegova inteligencija više nije... Njegova inteligencija... Pokretljiva i operativna kao što bi trebala da bude. Da, ja bi sad, da, operativno, to sam razmišljao da li da koristim izraz operativan. Operativan više volim da koristim za intelekt. Inteligencija mora da je živa kako bi imala tu sposobnost spoznaje, uvida, trenutnog prepoznavanja istine. Okay. Ako mi dozvolite da sumiram, pa da bi nastavili dalje, praktično mi imamo atak na životnu sredinu. Da, samo izvolite. Atak na životnu sredinu, putem raznih alata kao što su herbicidi, hemijska jedinjenja, mehaničke aktivnosti i ostalo. Zračenje razno razno. Da. Da. Hemijska industrija, sa čime ja perem ovo? Da li ovo sa čime ja perem tvoju košulju, tvoje pantalone, da li ono sadrži određene supstance koje se resorbuju u opranoj odeći kroz tvoju kožu, u tvoje telo, gde mogu da prikažem kako negativno utiču na dinamiku genoma i dovode zapaljenja. Zašto mi imamo takvu hemijsku industriju? Da. Naročito sada kada hemijska industrija je potpuno van uvida i vlasništva naše države, odnosno naša država je bez ikakvog alata u zaštiti stanovništva od takve vrste agresije. Da. Praktično imamo situaciju gde se ekologija koristi, gde se atak na životnu sredinu koristi kao alat sužavanja svesti da bi se povećao prostor za manipulaciju čoveka i njegovu, u stvari, instrumentalizaciju u onome pravcu u kome se želi formirati neko novo društvo, jel da? Da se porobi čovek, okay. Pojedinačno i društvo kao celina. U toj nekoj paleti alata mi imamo određenu specifikaciju raznih vrsta, pre bih rekao, agresije nego alata, kao što su hemijska jedinjenja, zračenja i ostalo i ostalo. Praktično, mi da bismo mogli da obezbedimo zaštitu stanovništva, jer pretpostavljam da je država prvo stanovništvo, pa onda teritorija, jel da? Tako je. Onda, znači, prvi zadatak osnovne države treba da bude zaštita stanovništva. Protiv čega? Protiv savremenih vrsta agresije. Mnogi ljudi danas zamišljaju agresiju sa Nemcima koji marširaju tokom policijskog časa i čije čizme odzvanjaju praznim ulicama gradova. Međutim, to više nije tako. Nema potrebe za tim, nema potrebe da se šalje vojska, nema potrebe da se okupiraju industrijski kapaciteti. Zašto bi to radili? Jer sutra mora da platiš ratnu reparaciju, jel da? Bolje je naći nove savremene metode kao što su korisni idioti, kao što su oni ucenjeni, nesretnici, bolesni, sa kupljenim diplomama, osakaćeni, koji bukvalno ih dovedete na mesto kada se odlučuje i oni rade za vas, a praktično nema onoga trenutka kad vam je potrebno da ukinete taj link, vi jednostavno eliminišete, ne ubijete, nego eliminišete tog čoveka, koristim savremeni izraz, da. I praktično raskidete bilo kakvu kasniju odgovornost, međunarodnu odgovornost za agresiju koju ste uradili. Znači, praktično imamo, svedoci smo jedne višestruke agresije na našu zemlju, koja nije samo avionima, tomahavcima, raketama. Ponekad pomislim da su ti tomahavci bili male bebe u odnosu na ova druga sredstva koja se kriju nešto danas. Da, ona su vidljiva. Da. I praktično nama je potrebno društvo koje je operativno u toj meri i pokretljivo, da je u stanju da se zaštiti od takvih vrsta agresije. Ko to treba da radi? Pa sigurno ne udruženja građana. Da, trebaju građani da se udružuju, ali to ne mogu raditi ni udruženje pčelara, ni fudbalski savez, niti mogu da urade planinari. To trebaju da rade inspekcije ove države, koje su u zadnjih 20 godina prve bile na udaru
I to je dokaz, na primjer, Ling Long, gde je građevinski inspektor uhvatio stranog investitora, stranog menadžera i strane radnike kako grade bez dozvole 47.000 kvadrata. To je najveći slučaj, najveći broj kvadrata nelegalne gradnje u Srbiji, na Balkanu, u Evropi, uključujući i Severnu Ameriku. To je naš inspektor ustanovio. Jeste, međutim, obustavio je radove, naložio im rušenje, oni niti su obustavili radove, niti su srušili u Srbiji. Mm-hmm. Onda imamo dalje agresije kao što se stavljaju mini hidroelektrane, reke se stavljaju u cevi, bira se potpuno neadekvatan način prikupljanja vode da bi se dovela voda na turbinu, svesno, a ne slučajno, to nije nepismenost, to je svesan vid uništavanja i agresije na narod kroz prirodu. Imamo Rio Tinto koji praktično ovih dana najavljuje proširenje kapaciteta, što znači da sve one istražne površine koje naše ministarstvo dalo u tim potezima trebaju da budu integrisane u jedan projekat. Tako da praktično nama treba alat zaštite, sredstvo zaštite protiv takve vrste agresije, a mi ga trenutno nemamo. Da li možemo dalje da nastavimo tu demontažu sistema agresije kako bi se savremeni čovjek sa ovih prostora počinio određenom liku i profilu koji se želi? Misliš, ako nastavimo, onda ćemo da se potčinimo? Bićemo potčinjeni? Da, potrebno je nešto učiniti u svakom slučaju. Ali očigledno, da se vratimo ponovo na taj projekat, ako već ne mogu da ja napredujem, kako da unazadim druge da bih ja bio napredan? Da. Da li možda... ne napredan, da moje stanje oštećenja, pošto čim ja hoću da vladam nad nekim, kao vlasnik nad robom, ja već nisam čitav, ja sam već oštećen u glavi. Ja već više ne osjećam zajednicu, je li tako? Znači, ali da ja kao takav oštećen, je li tako, budem naprosto ipak sposobniji da nametnem stvarnost od svih drugih koji su toliko zaglupljeni, toliko sužene svesti, da ne mogu da me prepoznaju kao neprijatelja. Da, odnosno da su toliko oštećeni da moja oštećenja ne prepoznaju kao manu, nego kao vrlinu, jer su više oštećeni nego ja. Jeste. Da poveru da sam ja autoritet. Da, što je u principu užas i ravan Auschwitzu, Mauthausenu i ostalim konclogorima koji su sprovođeni tokom Drugog svjetskog rata, samo što je ovo na mnogo široj teritoriji, zahvata mnogo veći broj ljudi. I ostalo. Recite mi, na koji način... Pričemu kod Auschwitza i Mauthausena je stvar bila jasna kao dan. Svako bilo jasno. A ova stvar još nije postala jasna. Izgleda da ljudima još uvek nije dovoljno jasno, ili bar ne do te mere jasno, da su spremni da javno istupe. Ja verujem. U stvari, čak i iz razgovora sa ljudima, vidim da mnogi sumnjaju da sve nije baš tako kako im se govori i da to ne ide ka dobrom. Ali nije mi jasno koji je prodor, koje je rešenje kako bi mogli zajedno da se tome ne samo suprotstavimo kao reakcija, nego da iznedrimo nešto što je jedan prodor, što sve ovo što nama čine trenutno, kroz taj prodor, naprosto čini nemoguće. Znači da mi kroz prodor ne sebe zaštitimo, nego da mi kroz prodor više nismo pod uticajem onoga što oni nama čine i kroz taj prodor da pokažemo i ostatku sveta i drugim ljudima i drugim društvima koje su društva, a ne zajednice, da mi, znači, prikažemo rešenja. I ta rešenja koje ćemo mi ovde da prikažemo, da ostvarimo, da ona budu svetlost, luč, vodilja i za ove druge koji se pitaju šta da rade, da ih sve pozovemo, da dođu, kogod hoće da dođe, da vide o čemu se radi
i da to iskustvo i znanje prenesu u svoje sredine. I onda je veliko pitanje, ako je to moguće, a tvrdim da je moguće i mogli bi sad opet kad bi imali vremena da idemo iz jedne naučne discipline u drugu. Spomenuli smo hemijsku industriju, nagovestili smo, jel tako, uzgoj hrane. To podrazumeva da smo okrznuli i preradu hrane. Dakle, da mi to spominjali smo i našu odeću u okviru hemijske industrije. Znači, od čega se i naša odeća sastoji? Mediji, reality programi, ostali koji deluju na svest. Sad ćemo doći do svesti. Ajde ovo materijalno prvo. Znači, spomenut ćemo kako se zove i građevinsku industriju. Evo, mi smo sad ovde tu gde jesmo. Evo, ovo je priroda, a ovde je neka kuća, neka zgrada. Da mi vidimo da li čovek može da boravi u jednoj zgradi, a da ima isti kvalitet života što se tiče ravnoteže, metabolizma i fiziologije kao kad je živio u pećini. Da nije možda u pećini on bio u jednoj sredini koja je daleko kvalitetnija za njegovo zdravlje nego možda u jednoj zgradi. Da vidimo šta je to vezano za jednu zgradu što čini da čovek bude bolesniji, da ne može da se obnavljaju ćelije, da ne može da se regeneriše, za razliku od toga da živi u pećini. Nemam mnogo vremena, ali ajde možda, evo samo to da pomenem, pošto nisam čuo da je neko pričao o tome, ako jeste fenomenalno, ajde da onda to, kako se zove, možda i nađemo tog čoveka, pa da to malo produbimo. Vidite ovako, naprimjer, svi pričaju o tome da postoji nešto, neko zakišeljenje tkiva, to znači ćelije se zakiseli, i da što je kiselije, onda dolazi do imunoloških poremećaja, uključujući rak. Dobro. Pa se onda preporučuje da se uzimaju neki razno razni antioksidanci, to mogu da budu, ne znam, ribizle, maline, šumsko voče, limun i tako dalje, i tako dalje. Ja sad vidim ovako, evo da nešto kažemo sada što mislim prilike da je neko izneo kao takvo. A ima veze sada i sa zgradom i kućom u kojoj živimo, je li tako? A da povežemo tako to se i sa zdravljem. Evo, na primjer, ovako. Mi, kada jedan oblik energije unosimo u telo, kroz hranu, i pretvaramo sada kroz metabolizam u svakoj ćeliji ponaosob u opet jedan oblik energije ili polja, ali da ne komplikujemo energije, koji se zove adenozin trifosfat, to je naš benzin. E, u tom, ajde da kažemo, metaboličkom procesu, pošto tu vreme jeste na delu, tu dolazi od toga da mi izgubimo elektrone. Mi gubimo tu elektrone. Gubeći ti elektrone, mi smo, znači, mislim da, ajde, svako ko je završio osnovnu školu i malo pratio hemiju, znači da smo mi pozitivno naelektrisani. Pozitivno, znači nije da je nešto pozitivno u smislu da imam neki višak, nego smo pozitivno naelektrisani, da smo izgubili neki elektron, a jedro je pozitivno naelektrisano, a sad nema onaj negativni elektron da pravi tu ravnotežu, i mi gubeći taj elektron imamo samo pozitivno naelektrisanje, što znači drugim rečima fale neki elektron. E sad ovako, odakle čovjeku elektroni? Pa dobro, sad oni nama kažu uzimajte antioksidanse. Dobro. Oni neutralizuju te radikale koji imaju manjak elektrona. Dobro. Ali, najveći, da kažemo, antioksidans u krajnjoj liniji je sama zemlja. Jer zemlja je negativno naelektrisana. Zemlja je negativno, znači ona je negativno naelektrisana. Aha, ako sam, znači ja, kao živo biće, pozitivno naelektrisan, znači imam manjak elektrona, a zemlja ima više elektrona, ja kad dođem u kontakt sa zemljom, ja u trenutku imam te elektrone koje mi fale. U trenutku, bukvalno u trenutku. E sad, neko kaže, pa dobro, ništa, onda je znači potrebno, kako se zove, šta, svakih 3-4 sata da budem u kontaktu sa zemljom, što inače nisam, jer ja sam patos kod mene, kod kuće, bio to sada
parket od hrasta, nije bitno, on je izolator. Znači, ja nisam u kontaktu sa negativno naelektrisanom korom zemlje. Pitanje je, znači, da li mi možemo da uradimo nešto u vezi arhitekture, odnosno u vezi materijala, da čovjek i u kući bude u kontaktu sa zemljom, kako bi taj konstantni gubitak elektrona kroz čak i zdrav metabolizam, znači bez da nešto loše radi, naprosto dolazi do tog gubitka, da bude u toj ravnoteži. Može, naravno da može. Zašto mi to ne primenimo? Znači, evo vrlo jednostavno. Evo se smo recimo prikazali kako, na primjer, građevinska industrija je namerno tako ustrojena, pa sad imamo još ove plastične podove koje oponašaju, recimo, parket i tako dalje. Koji su dodatni izolatori. Koji dodatno stvaraju, kako se zove, pozitivno elektrisanje. Znači, još više pravaju manjak pozitivnog elektrisanja. Šta se dešava kada sad imam manjak elektrona u mom telu? Pa dolazi do zapaljenja. Dolazi do poremećaja hormona. Dolazi do promene dinamike genoma. I dolazi automatski do imunoloških poremećaja. I ti imunološki poremećaji su takvi da uz nemogućnost obnavljanja ćelija, regeneracije tkiva, mi dobijemo hronične bolesti. A zapitajte se malo, mislim, izvinite, ko je to tačno živo biće, nema kontakt sa zemljom osim čoveka? Ko se sistematski izoluje od kontakta sa negativno naelektrisanom korom zemlje. I ajde samo još ovoliko da kažemo u vezi toga. Mislim, osim čoveka, jednostavno, ne znam, nijedno živo biće, svi imaju neki kontakt sa zemljom, tako. Da kažemo, odakle ti elektroni? Te elektroni dolaze iz ionosfere. A ionosfera je na 80 km. Odakle sada elektroni u ionosferi? Pa i sa sunca. Znači, sa sunca dolaze elektroni. Znači, sa sunca dolaze elektroni, u ionosferi su. Pa dobro, ako su u ionosferi, kakve veze imaju sa zemljom? Pa lepo, mi svake sekunde imamo negde oko 100 planetarno. Oko 100, kako se zove, gromova, odnosno bliceva, kako se kaže. Grom je ono kada se čuje. Munja, da. Znači, 100 munja imamo u svakoj sekundi i tu dolazi, jel tako, do ove saturacije, do saturacije, ajde sad da tražimo srpski izraz, ne mogu vam trenutku setim, do saturacije elektrona u zemljine kori. Aha, znači u stvari mi dobijemo elektrone sa sunca, ionosfera i druge stvari dobijemo sa sunca, ali sad da ne širimo temu. Znači elektrone sa sunca, ionosfera, munja, zemlja, moj metabolizam, naš metabolizam, je li tako, takav kak jeste, stvara manjak elektrona i ja te elektrone sa sunca na kraju dobijam i to pravi moju metaboličku ravnotežu. Znači, evo sada konkretan primer kako može, jel tako, u građevinskoj industriji, jel tako, da se izmene pravile igre. Da. Što znači da smo na neki način pomenuli hemijsku industriju kao jedan odličan alat u realizaciji tog plana kako da unazadimo druge, da bismo mi unazadjeni bili najbolji. Nakon toga imamo dosta pomodnih trendova u građevinskoj industriji, kao što je bilo pre 15. godina, da je većina ljudi preko parketa stavljala tarket ili neke druge pločaste materijale koji su bili na bazi plastičnih materijala. Što povećava još više pozitivnu elektrisanost. Da, takođe pomenuli smo i samu tekstilnu industriju koja ima određena rešenja koja takođe doprinose u nazađivanju. Dalje imamo atak na životnu sredinu koja je na mnoge načine. I malo pre smo razgovarali i zainteresovali ste me i ušao bih u jednu temu koja se za većinu stanovništva graniči sa pitanjem teorije zavere. U stvari, meni se čini da je jako dobro upakovana u teoriju zavere kako bi bila sakrivena prava istina.
Čak mnogo novinara je stradalo govoreći o toj temi. Proglašeni su ludim, nepodobnim i sve ostalo. A to je zagađenje i trovanje stanovništva iz vazduha. Mm-hmm. Da li nam možete objasniti tehnologiju, na koji način možemo se unazađuje stanovništvo, mi to ne radimo, ali na koji način se unazađuje stanovništvo dodavanjem određenih hemijskih jedinjenja u atmosferu koja se kasnije distribuira na tlo, da li direktno udisanjem ili preko biljaka ili dodirom, kasnije se apsorbuje u čovjekovom organizmu. Mislim, malo smo spomenuli građevinarstvo zato što si ti arhitekta, ali nisi samo arhitekta u najnovijem smislu gde postoji ta razlika između statičara, građevinca i arhitekte, nego si arhitekta u renesansnom smislu, kao što je nekada bilo, na primjer, pre Drugog svjetskog rata, kada je arhitekta bio tako stručnjak i za građevinske materijale i za statiku, što danas nije. Znači, mi smo svedoci toga da dolazi do specijalizacija, subspecijalizacija, tako da čovjek visoko obrazovan, što znači da ima veoma mnogo informacija, dobije veoma mnogo informacija iz određene uske oblasti. I pitanje je sada, ako je to uska oblast, da li on može sve zajedno holistički da poveže? Isti je problem sa medicinom. Znači, ima 136 specijalizacija, subspecijalizacija. I onda je naravno nemoguće da čovek holistički pristupi, znači sveokupno, u celosti, pitanju zdravlja čoveka, i to onda omogućava da taj lekar, jel tako, bude žrtva gomile informacija iz svoje uske oblasti, ali da, kako se zove, ne može da sagleda da je to jedna obmana, da je to jedna zavera. Znači, pričali smo o teoriji zavere. Prvo da raščlanimo reč zavera. Zavera, kad se raščlani reč, srpski je jako zahvalan jezik da se sagleda suština sadržaja koju jedna reč kao simbol, je li tako? Ipak su komarci došli. Zavera znači vera. Za neku veru. Znači, radi se o nekoj veri. Za veru. Mi pričamo o teoriji za veru. Pa, čim je vera u pitanju, a ne znanje, pazi, znanje u smislu činjenice, istine. Ako nije činjenica, nije istina, mislim, znanje, činjenično, istinito, pa onda je vera. A čim je vera, onda više nije činjenica. Ako nije činjenica, onda je teorija. Tako da, mislim, svako pitanje vere, za veru, za vera, je teorija. Znači, pitanje je da li mi možemo iz delanja da li mi možemo iz delanja u dinamici vere, iz osnove vere, da delamo iz osnove znanja, činjenica. Da onda više nema vera, nema zavera, nego činjenično. Empirisko iskustveno. I da onda mi primenimo samo ono što empirisko iskustveno ne kompromituje naš metabolizam, našu fiziologiju, našu sposobnost obnove ćelije, izbira ćelija kao tela. Da li mi možemo da onda, ako takvu stvarnost projektujemo kroz naše ideje, koje onda mi
projektujemo u realnost, znači apstraktno razmišljanje, mi nešto, je li tako, povežemo i ostvarimo, da li mi onda u tom slučaju možemo da delamo iz jedne osnove gde je znanje iskustveno koje se primenjuje intelektualno, znači mozak u dinamici vremena, sad smo jako brzi, da li je moguće da mi samo ono što je ispravno primenjeno, što smo pomenuli bili na početku, istinito, i time ostvarujemo realnost, stvarnost koja nije iz dogovora i koja nikome ne šteti i koja apsolutno ne ometa čoveku da se razvija, svaka ćelija je ponaosob, svaki organ zbirno i telo kao takvo sa sve mozgom, što je preduslov kako bi čovek sazrevao. Da li je to moguće? I da li ako mi tako primenimo tehnologiju kojom smo ovladali, da li to onda znači da i ostatku, ako je to izdvojeno uopšte, da i životu koje nije sada vrsta čovek, ni na koji način ne nanosi ikakvu štetu. Znači, moramo da razmislimo da ako mi projektujemo i realizujemo stvarnost koja nama ne šteti, da li to automatski, bez dodatnog trijažiranja, bez dodatnog filtra, automatski ne šteti ni drugim oblicima života naše planete. Ali ipak da se vratimo na temu. Hvala vam za tu ekskurziju u znanje. Ovo je bio mali uvod kako bi mogli sada... Da, diskutujemo da. O pitanju i tehnikama i kanalima. Agresije na ljudsko zdravlje delovanjem hemikalija kroz atmosferu. Da. Da li možete ukratko objasniti koje su to vrste hemikalija koje su po vašem iskustvu? Koje su tehnike donošenja tih hemikalija na zonu vojišta, bojnog polja? Uh-huh. I na koji način i da li je o tome i šta je o tome poznato trenutno u naučnom svetu? Ja bih upotrebio naziv za to kako se danas kaže, ali da izbjegnemo žargon i da razgovaramo o naučnoj percepciji i sa naučnog stanovišta o tome. Pa ajde prvo da vidimo da li postoje hemikalije ili jedinjenje u krajnjoj liniji, minerali ili molekuli. Da li postoje molekuli koji stvarno štete i koji su nepotrebni? Naprimer, eto, kod sagorevanja uglja, na primer, ne kažem da treba se da prestanemo sagorevamo ugalj, osim ako nema neka druga tehnologija koju možemo odmah da primenimo, a ima i toga, znači ne govorim sad protiv uglja, bez obzira, oslobađa se, na primer, sumpor. Sumpor je šteta. Pa čak i u Bibliji, mislim, sumpor se vezuje za đavola. Sumpor je štetan. I okej, tu se oslobađa sumpor, ali se kaže, šta god da se kaže. Znači, štetan jeste, pa sada kao zbog toga nešto uradimo. Pa, ali, znači, generalno, globalno se smatra, okej, sumpor je štetan, pa će zbog toga sada nam ograniči, ne znam, količenje uglja. Ali nije to zbog toga, nego to je zbog toga što onda mi ostavimo bez energetskih resursa u okviru nauke koje primenjujemo, koje nas onda više zavisnim čini od nekih drugih izvora energija koje više nisu u našem domenu i nisu na nama da ih mi stvaramo i nama stavimo na raspolaganju, što nas čini zavisnim. Izvinjam se što vas prekidam, a na primjer ako bismo sumpor kao hemijski element avionima raspršivali nad određenom teritorijom, šta bi se dobilo tako? Onda se postavlja pitanje zašto to neko radi. Htio sam samo napravim paralelu recimo sa nekim drugim molekulima za koji su takođe prepoznati kao štetni, ali nisu. Naprimjer, ugljen dioksid. Za ugljen dioksid kažu da je štetan.
da dovodi do globalnog zagrevanja. E sad ovako, ugljen dioksid je prirodan metabolički proizvod našeg metabolizma. Znači, mi izdišemo ugljen dioksid. Mi i za vreme varenja izbacujemo ugljen dioksid. I onda se recimo kaže da industrija mesa, junadi, kroz krave, pošto, eto, proizvode, odnosno metabolički stvaraju veliku količinu ugljen dioksida, da oni doprinose sa nekih 20-25% ukupne emisije ugljen dioksida kroz ljudsko delovanje. Znači, ispade da to što krave ispuštaju gasove, jel tako, da dovodi do globalnog zagrevanja sa 20-25%. Sad moram se zapitam u redu. Ajde, ova planeta ima određenu biomasu, između ostalo sisara, koji metabolički izbacuju ugljen dioksid, ali da li postoji i neka biomasa koja se taj ugljen dioksid koristi? Pa da, to su biljke. Ne pečuške, ali biljke da. I šta rade biljke? Pa biljke lepo koriste taj ugljen dioksid, kao mikisonik, i zajedno sa vodom stvaraju šta? Biomasu. Aha. Pa ako biljke sa ugljen dioksidom stvaraju biomasu, kako može biti sada da se povećava globalna temperatura zbog povećanog izbacivanja ugljen dioksida? Pa onda oni kažu, pa sad ima više ugljen dioksida nego ranije. To nije tačno. Evo recimo, osnivač The Weather Channel, Campbell se zove, on je pre neki dan, verovali ili ne, znači dešava se nešto u vezi zavere i nekog dogovora novog ustrojstva čovečanstva, na CNN-u ima prilike da iznese da CEO, znači generalni direktor tog istog kanala koji on ne suosnivač, nego jedini osnivač, da su njegova izlaganja u vezi toga da je kroz ljudsko delanje količina ugljen dioksida toliko velika u atmosferi da dolazi do tog globalnog zagrevanja i da zbog toga ekološki mi moramo da delujemo. Pravimo sad prelaz, jel tako, ili pokušavamo napravimo prelaz i na ekologiju, što ima veze sa našim zdravljem. I onda on rekao ovako, kaže, on je CEO tog kanala koji sam ja osnovao, i to što on kaže je laž. Na CNN-u su to pustili. Znači, i to moram se pitam, kako sad CNN pušta ovakve informacije, jel tako? Znači, koje su tu sad dogovori u pitanju da bi se desilo šta? I onda kaže ovako, stari čovjek, ima, ne znam, 75-80 godina, i kaže ovako, ljudi, ja sam naučnik, a on nije. Ja vam kažem da to je laž. I onda je izneo konkretne podatke da 97% radova iz oblasti klime i klimatskih promjena koje se vezuju za ugljen dioksid finansira finansiraju privatne zadužbine i američka država u iznosu od 2,4 milijarde dolara godišnje. Tako da, kaže, ukupno imamo procentualno 97% radova koje su finansirane od države i privatnih zadužbina, koje su finansirane da bi dokazale, nategnule, prikazale određenim pristupu problematike i ubacivanjem parametra koje ne postoje, a izbacivanjem parametra koje jesu prisutni, da prikažu da postoji globalno zagrevanje zbog povećanja ugljen dioksida kroz ljudsku aktivnost. Ali pošto sam, kaže, ja naučnik, ja znam i onih 3% drugih, i ja vam kažem, to je sve zajedno laž. Suština jeste stvarno da mi imamo 2500 deo ugljen dioksida u masi vazduha i da se taj odnos, taj 2500 deo nije bitno promenio se za 3%. Zadnjih 80 godina, a sad se vraćam ponovno na biljke. Znači, apropo, sumpor si rekao, ok, sumpor stvarno šteti, ok, ali eto, odjedan puta šteti ugljen dioksid. Pa kako, recimo, se u staklenicima povećava doprinos biomase? Tako što se povećava koncentracija ugljen dioksida. Povećajući koncentraciju ugljen dioksida, sa vodom i dobijem biomasu. Biomasa je šargarepa, paradajz, kupus, salata, drvo, šta god hoćete. Drugim rečima, nije moguće sa 2500 delom ugljen dioksida
u vazduhu, toliki je odnos ugljen-dioksida, nije moguće prouzrokovati globalno zagrevanje iz prostog razloga, zato što taj višak ugljen-dioksida odmah povećava metabolizam biljaka i stvara do bržeg stvaranja veće količine biomase. Znači, to je na laž. Zašto? Zašto ta teorija zavere, plasira takve laži? Pa da vidimo ovako. Ko je na svetskom nivou objedinio ekološke agende, ekološke aktivnosti, ekološke, tvrdimo, obmane sada, da vidimo da li jesu. Sad smo izneli smo jednu očiglednu obmanu što se tiče globalnog zagrevanja i uticaja ugljen dioksida. To je uradio brat Aldosa Huxleya. On je osnovao 1953. godine, ispravite me ako grešim, World Wild Fund, gde u okviru Ujedinjenih nacija, to na panica slatka, je tako? Da li to ima veze sa kinom možda? Ne znam. I on je tu počeo, znači, internacionalno, ok, možda je bio pre toga neki Yellowstone Park proglašen u nekoj državi kao, ajde da kažemo, zaštićeno područje, ali sad pričamo o internacionalizaciji, tako, u okviru Ujedinjenih nacija, World Wild Fonda. I tu došlo na internacionalizaciji, znači, 53. godine, mislim da je bilo, ili 56. ne mogu setim. Znači, to je brat Aldosa Huxleya. Aldous Huxley napisao Vrli novi svet, i u tom vrlo novom svetu koji je pročitao, on prikazao upravo, baš još su malo spomenuli, da treba da se naprave više ne rasa, nego vrsta ljudi. Bile alfa, beta, delta, to je gama, delta i epsilon, je li tako? Znači, vrsta ljudi. I kad su njega bili pitali, kaže, odakle ti te ideja? Kaže, pa svi ti eugeničari su dolazili kod mene kući, pošto njegov deda bio desna ruka Darvina i bio član Fabijanskog društva, uključujući onoga Helmholtza koje smo bili spomenuli, koji je pokušavao da prikaže da čovjek funkcioniše kao jedna mašina što se tiče unosa i potrošnje energije. Znači, to je jedno isto društvance i on je vrlo svestan bio toga i zato je napisao Vrli novi svet, koga zanima, a nije pročitao, preporučujem da pročita. Jer je sve apsolutno istinito. Pogotovo uzimajući u obzir da je to napisano 1932. godine. Znači, možda neke tehnološke stvari tu nisu prikazane, ali 1932. godine nisu bile, ali princip, dinamika upravljanja društvom, princip, dinamika konstrukcije društva, konstruišu se mašine, ali život sazreva. Znači, čim ti pokušavaš da intelektualno ovladaš prirodom, tako što ćeš umesto prirodne evolucije, prirodnog sazrevanja, da ti sada sa nekom idejom intelektualnom poboljšaš sposobnosti čoveka ili prirode, ne uzimajući u obzir da priroda kao takva sazreva, što znači da nije posledica planiranog ustrojavanja mašina. Ti činiš nešto što je izvan dinamike prirodnog reda. E sad, znači, što se tiče tih otrova, što kažeš, prskanje iz vazduha, ono što znamo jeste da je zvanično izneto da se godišnje izbacuje negde oko 10 miliona tona aluminijuma preko letilica. Znači, 10 miliona tona aluminijuma globalno preko letilica. I to je ono što se zovu hemijski tragovi. Jedno pitanje. Odakle taj aluminijum u tim letilicama? Slučajno, kao sastavni deo nekog neophodnog goriva, rashladnog sistema ili je svesno dodata komponenta u...
Pa to je deo tog geo, znači, svetskog inženjeringa. Znači, pazi ovako, znači, metabolizam planete i mi, kao ljudi i svi živi organizmi na planeti, smo jedna biomasa koja ima svoje energetske potrebe i sad neko vrši geo inženjering nad tom planetom. To ko je gledao može da vidi da su bile već dve ili tri konferencije u kojima su učestvovali predstavnici američke vlade, naučnici, i gde su raspravljali o tome bili, da li treba to raditi ili ne. Ideja je bila da se to radi, da se prska taj aluminijum, da te aluminijske čestice budu kao mala ogledalca, koja bi trebala da, je tako, infracrveno, pre svega zračenje, koje greje zemlju, da kako udaraju, udaraju to infracrveno zračenje, kako upadne, pogađa, ispadni ugao da se vraća nazad, pokađa, bravo, u svemir, da se smanji napad. I oni su izračunali da pod određenom koncentracijom tih malih ogledalca u vidu aluminijovskih soli, na primjer aluminijum hidroksid, da to treba da smanji, jel tako, zagrejavanje zemlje time što se to odbija sa atmosfere pre nego što padne, jel tako, to zračenje. Na zemljenu površinu. Da smanji za 40%. I to je bila ideja. E sad ovako, obrati pažnju. Mislim, ajde da razmatrimo. Da vidimo ovako. Čak i da to nije otrovno. Ako mi sada odbijemo 40% toplotne energije... Mi radikalno menjamo prirodnu sredinu. Imamo i drugu sad situaciju. Zemlja, ali tako, kad je okrenuta ka suncu, ok, ona je izložena tom i toplotnom zračenju, važi. Ali kad je noć, onda je okrenuta ka svemiru. A u svemiru je minus 273 stepeni. Onda zemlja, znači, odaje toplotu koju je primila u toku dana. Ali taj aluminijum i dalje je prisutan u atmosferi. I on praktično vraća te zrake ponovo na tlo. Upravo tako. Ne samo te zrake, nego vraća i onu toplotu, aj tako da kažemo, ono toplotno zračenje koje proističe iz onog volumena, one zapremine zemlje koje je ispod tvrde kore zemljine. Znači, kora zemljina je debela ispod okeana 7 do 8 kilometra, a u proseku ovde gde su kontinenti, čvrsta masa, koja je trećina površine cele zemlje, je u proseku debela 22-3 kilograma, metra. Ranije se smatralo da je preko 40, revidirali su, nije tačno. Znači imamo 20 i nešto kilometra na kopnenoj masi, koji čini jednu trećinu površine zemlje, i imamo dve trećine zemlje koje pod okeanima, koje su u proseku duboki 3,5 kilometra vode, gde je ta kora debela 7-8 kilometra. Aha, dobro. Ajdemo ovako, da pogledamo sa planete u zemlju. Ajde, recimo, ovde neki kontinent, 20 kilometra, 23 kilometra, recimo. Aha, a s druge strane, recimo, neki okean, važi 7 kilometra. 23 i srednjem je 30 kilometra. Aha, znači, kora, čvrsta kora zemlje je 30 kilometra. A ko je promer zemlje? Preko 12.000 kilometra. Aha, znači imamo 30 kilometra čvrstog tla, imamo 12.000 kilometra, koliko to puta više, gde je temperatura preko 1000 stepeni. Pa i ta toplota se, je li tako? Emituje. Emituje. I ta toplota sad ne može da se emituje zbog tih aluminijumskih soli koje su ogledala. Ako su ogledala, onda su ogledala kako se zove zračenje što dolazi iz svemira,
ili, odnosno, iz pravca sunca, pa tako su joj gledala okay, u odnosu znači, na zračenje. Dolazimo do situacije da, planete. Da je praktično veoma jednostavno demontirati tu naučnu hipotezu i dovesti je u pitanje, što znači da to mi nismo uradili, da je sigurno to mnogo puta na mnogo mesta pre nas neko učinio. Međutim, i dalje se atmosfera, naročito iznad Srbije, Balkana, zasipa aluminijumskim solima. Mm-hmm. I u čemu pitanje, je fora? Pa, prvo, zaista može da se utiče ona na to da Zemlja, u stvari, se klimatski menja. E sad, da ne uđemo i u druge tehnologije, da ne komplikujemo suviše, koje onda doprinose tome da taj efekat može se iskoristi, ali vidiš, mi možemo, znači, evo ovim što smo rekli i svim radovima koji su rađeni, lako da demontiramo da aluminijum u stvari doprinosi zagrejavanju zemlje. Ali niko to ne vezuje za aluminijum, nego za ugljen dioksid. Hoćete da kažete da postoji velika verovatnoća da je, kako bi rekli, na vuka povika, a lisice meso pojedoše. Odnosno da svi, da je glavni akcenat se u medijima stavlja na ugljen dioksid, na zagrevanje zbog povećane emisije ugljen dioksida, da se na taj način kod ljudskih bića, kod živih organizama stvara jedan izvesan stepen odgovornosti, crtica krivice, a da se u stvari delovanjem aluminijumskih soli, mehanizmu kakav ste opisali, to zagrevanje svesno povećava iz nekog razloga. Naprimjer, da bi se dopralo do resursa na Antarktiku ili Arktiku ili, na primjer, ili možda delovalo na ljudsko zdravlje. Ljudsko zdravlje, sad ćemo ljudsko zdravlje samo da se podsjetim na to, recimo, 2500 deo vazduha, molekularno gledano, se sastoji iz ugljen dioksida. To toplotno zračenje kojim aluminijum hoće da smanje tu frekvenciju, ili tako, infracrvenog, pa na koji način ugljen dioksid doprinosi zagrevanju? Mislim, i to moram da kažem. Pa tako što se povećava vibracija ugljen dioksida kao molekula i ta vibracija dovodi do trenja i to trenje dovodi do toplote, brate, mislim, kremen, toplota, tako. A kiseonike imamo 20%. U redu, to je O2, ovo je CO2, ali O2, o, kiseonik ima masu 16. Šta god bilo, ali 16. O2 ima 32. A CO2 ima još neki ugljenik koji ima 12. Znači, 32 plus 12. Dobro, 32 plus 12 je 44. Fino. A šta je sa 20% kiseonika koji također oscilira zbog tog zračenja, jer tako infracrvenog, koje hoćemo da smanjimo sa sunca? A šta je sa azotom? Azot ima 79%. Je li tako? Kako beše azot u vazduhu? Ili N2? N2? N2, znači N je beše 14. 28. Znači 28. Pa fino. Pa znači ovdje imamo 28. A CO2 smo rekli da beše ima 32, 44. Znači ovdje imamo 28 nečega, neke mase, ovdje imamo 44, to je više, ali ovog imamo 79%. Što ima atomsku masu 28. A ovoga što ima 44, što je 50% možda više, njega nemamo 79%, nego 0%, zarez 0,4%. Pa kako sad to može da bude? Pa kako može 2500 deo koji oscilira da toliko napravi, bitan za zagrevanje, da pravi takvu katastrofu? Da. A azot? Znači, dolazimo do naredne baze, a to je naučna čestitost. Mi smo ovih, naročito zadnjih 20, 25 godina u Srbiji, svedoci jedne epidemije bolesti koja bi se zvala naučna čestitost. Da jednostavno nauka prihvata da ćuti kada treba da govori, da prihvata da podržava nešto što nije naučna istina.
naučna čestitost. Nauka je očigledno, ne samo kod nas u krizi, nego i u svetu, mada kod nas se čini da je to uvek kod nas najveći problem, a da je trava zelenija u tuđem dvorištu i u drugim državama ima problema sa naučnom čestitošću, ali to je u najkraćem se sastoji u tome da nauka podržava ono što nije naučna istina, mada zna da nije istina, varijanta A, ili varijanta B, ćuti u trenucima kada bi trebala da deluje ili da kaže. To je isto kao kad biste otišli u pekaru da kupite hleb, a u pekari vam dali hleb od blata. Ili ako biste došli u pekaru da kupite hleb, oni vam uzeli pare i ćutali kada biste vi rekli pa dajte mi neku robu nazad. Odnosno, nauka ne radi svoj posao i to je jedan deo atrofija državnog aparata, atrofija naučnog kompletnog društva je deo te agende o kojoj smo govorili, kako unazaditi svet da bi ja unazađen bio koliko toliko dobar. Koliko toliko dobar u smislu nesposoban da se oduprem porobljavanju. Da. Tako da dolazimo do naredne baze, a to je praktično jedna kompletna atrofija za neke oblasti društva, mogu da kažem i čak kompletna demontaža odbrambenih mehanizama društva, kako bi se otvorio prostor delovanju ka ljudskoj svesti. Naprimer, atak na obrazovanje koje postaje dogmatsko, koje postaje nekreativno, neupotrebljivo, tromo, ili pogrešno tumačenje određenih rešenja, kao što je, na primjer, nekada Humboldtov koncept univerziteta je davao izuzetno dobra rešenja. Sada se on zamenjuje nekim novom koncepcijom koja se zove Bolonja. Međutim, ta Bolonja se primenjuje i na onim mestima gde ne treba da se primenjuje, zato što nije uopšte ni predviđena da se primenjuje tamo. Odnosno, vidi se jedan kompletan atak na bilo koji segment društva. Razmontirava se sistem, zdravstveni sistem, dajući se veoma često akcenat na nebitnim stvarima, atrofira se i sama etika društva, atrofira se etika medicine, sama filozofija medicine je došla u veoma po meni kritičnu fazu, jer onoga trenutka kad izgubite etičku osnovu vašeg delovanja, onda se postavlja pitanje pa gde sam to ja došao? Verovatno sam došao u to društvo 19. veka kada je čovek postao, kada je čovek radno tretiran kao mašina. Znači onoga trenutka kad vi dehumanizujete ljudsko biće i pretvarate ga u mašinu, onda veoma lako možete da ga uklonite jer nemate moralnih i nekih drugih zakonskih prepreka, jel da? Da. Mada i zakon vam nije neka baš više odbrana. Da, u zakonu smo mi danas, jel tako, što kažu, pravna lica. Da. Znači, nismo mi osobe. Mi smo pravni entiteti. Okej. I sada dolazimo do polja kada praktično se delovanjem i stvaranjem haosa u društvu, stvaranjem tenzija, proizvodnjom stresa, gubljenjem određenih konstrukta koji su postojali u društvu, koji su stvarani vekovima, da bismo lakše delovali, da bismo mogli da se specijalizujemo u određenim oblastima, jel da? Ni vi ne biste mogli da postanete tako stručan i elokventan i obrazovan da ste morali svaki dan da provodite na njivi da proizvodite kukuruz, prašno i ostale stvari. Ili u bolnici. Da, da. Tako da jednostavno je neophodno, znači, sačuvati određene tekovine društva koje se od sada intenzivno ruše. Dolazimo do finalnog momenta, a to je alata kojima se vrši destrukcija ljudske psihije, odnosno ljudskog uma. Vraćamo se praktično na sam početak razgovora. Možete li malko da nam demontirate vašu percepciju tih alata kojima se deluje na ljudski um i kojima ljudski um praktično predaje sve svoje odbrambene mehanizme nekom nepoznatom licu tamo? Da, predaje s tim što opet
pitanje je da on to svesno predaje, odnosno da li deo svesno predaje, a deo nesvesno predaje, pa sada, pošto imamo vremena koliko imamo, i pošto si spomenuo zagađenje aluminijumom, koje su malo pre bili osvetlili, šta se dešava? Aluminijum jeste jedinjenje koje je veoma prisutno u zemljinoj kori. Ima ga negde oko 1,5%. Međutim, ono je vezano, na primjer za glinu, molekularno vezano, tako da ono ne može da iz te molekularne vezanosti pređe u naše telo. A lišen te molekularne vezanosti u jednom obliku soli, on je mnogo, mnogo manji. Manji je, naprosto manji. Fizički je manji. I onda on može kako da uđe u naše telo, da li kroz disane organe, da li kroz varenje, pa čak i preko kože može da uđe unutra. Pomade, recimo, razno razne. Ajde da pričamo o tome da aluminijum se nalazi tako u dezodorancima, jer vezuje... Ajde, pustimo se to. Hemija. Kako se to može izmeniti? Znači, aluminijum ulazi u naše telo. Ulazeći u naše telo, on prolazi taj bedem između krvi i moždane tečnosti, ulazi u naše moždano tkivo, centralni nervni sistem, i taj aluminijum, koji inače nikad ga nema u centralnom nervnom sistemu, on se vezuje za fosfor. Fosfolipidi čine imamo različite vrste lipida, masti, ali fosfolipidi su masti koji su konstitucionalni, odnosno nezaobilazni deo sadržaja nervne ćelije. Znači, nervne ćelije su masne. Ako neko nekada jeo svinju, pa namazao mozak, vidi da je to masno, pa to su pretežno fosfolipidi, znači masti koji imaju neku fosfornu grupu, aluminijum se vezuje za tu fosfornu grupu. Znači, direktno se vezuje za nervne ćelije. I menja sada dinamiku rada nervne ćelije i dovodi opet kroz parametre, što nema sad vremena, sad idemo kroz to, dovodi do parametra koje prikazuju zapaljenje. Znači ovako, aluminijum u mozgu se vezuje za fosfor, taj aluminijum što nas prska, ili tako, se vezuje za fosfor i dovodi do zapaljenja centralnog nervnog sistema. Zapaljenje bilo kog tkiva, bilo kog zbira ćelija, bilo kog organa, onemogućava obnovu i regeneraciju tog organa, tog tkiva, sad pričamo o centralnom nervnom sistemu, pričamo o mozgu, i dovodi do gubitka tog tkiva i do degeneracije tog tkiva i, kad je mozak u pitanju, dovodi od tako do suženja svesti. Eto, znači, aluminijum direktno dovodi do zaglupljivanja čoveka. Do toga da on više nije sposoban da inteligentno, zdrav, tako zdrav, inteligentno, prepozna obmanu. Tako, ugrožen, on osjeća brigu, on osjeća strah, samim tim on dolazi do zaključka da mora sebe da zaštiti, on sebe izdvaja iz sredine, od ljudi, održava same one odnose koje misli da će ga, da ga dovoljno zaštite od neželjenih uticaja, znači pravi opet trijažu onoga s kime će i šta da radi, uopšte više ne razmišlja o tome da zajedno nešto uradimo, što će biti ispravno, nego počinje sužene svesti samo da razmišlja kako ja sebe da zaštitim. I tako izdvojen, atomiziran, je idealan za bilo koju vrstu ucene i obmane i opsene kako bi bio porabljen. To je ono što se dešava. Znači, to je dejstvo aluminijuma. Onoga trenutka kada bismo ukinuli taj permanentni priliv aluminijuma koji se dešava svakodnevno, to je više nego evidentno,
Koliko je potrebno vremena da prođe da bi se te negativne posledice sužavanja svesti, konstatacije opasnosti, promenile i kada bi čovjek ponovo se vratio u svoje neko, ajde da kažemo, prethodno stanje kada je identifikujući opasnost bio spreman da reaguje. Moram da vam, da sam pre nekoliko dana imao čast da gostujem na KTV televiziji i oni su imali između ostalog i anketu sa građanima, između ostalog nekoliko anketa, jedna je bila na temu vode i bilo je oko 15 građana koji su rekli, dva su ponovili mantru koja se ponavlja na televiziji, znači ponavljali su rečenicu sa redom reči u toj rečenici onako kako se to dešava na televiziji. Ostatak, na primjer 12 njih, 13, su rekli sljedeće: voda, da, to je otrov, zagađenje, da, to je otrov, pa šta će biti od toga? Umreću. I nakon toga jedna stravična ravnodušnost na konstataciju da će zbog izvora opasnosti koje je taj anketirani intervju identifikovao, da će stradati. I on ništa je, i svaki put, treća reč je bila, pa dobro. Tako da, u stvari, mene zanima, onoga trenutka, ako bismo presekli do tog jedinjenja, ili vjerovatno jedinjenje nije samo čista aluminijum, koliko bi po vama, po vašem iskustvu i saznanju, trebalo da prođe vremena da bi se ljudski organizam izlučio postojeću akumulaciju i vratio u prvobitno stanje da može da identifikuje opasnost i da reaguje na tu opasnost, a ne samo da je identifikuje i da je pasivno posmatra? Pošto tu ima jako mnogo uticaja i drugih metala, i drugih minerala, i zračenja, i svega nečega. Mene je zanimalo bilo da vidimo za koje vreme može da nestane zapaljenje, za koje vreme može da nestane ta neravnoteža obnove ćelije, da vidim za koje vreme može da se poveća rađanje bebi neurona u mozgu, i kod ljudi koji imaju 70 godina, znači ne samo kod mladih. Mene to zanimalo bilo. Da vidim zbirno, znači to sve zajedno dovodi do toga da je imunološki čovjek u ravnoteži. Znači on je imunološki u ravnoteži i dolazi do povećanja rađanja bebi neurona, neurogeneze, i to čak kod 70-godišnjaka u iznosu od 500%. Znači, 5 puta više bebe neurona se rađa kod 70-godišnjaka koji ima jak deficit. Nećemo postati 500% kod 12-godišnjeg dečaka. Kod njega nećemo uspeti to da uradimo. Ali kod onoga koji je već upao u deficit, ozbiljan, da izgubio 1/4 mozga, je tako, kod njega ćemo to primetiti. Suština je da se to dešava vrlo brzo u jednom vremenskom periodu koji se meri u vremenskom razmaku od 3 meseca do manje od godinu dana. Hoćete da kažete da ako bismo sutra ukinuli, zabranili posipanje stanovništva sa aluminijumskim solima, jel da? Da bi u periodu od 3 meseca do 12 meseci ljudi bili u stanju da identifikuju opasnost koja po njihov organizam ili njihovu porodicu i da na tu opasnost reaguju odbrambenim alatima, a ne da je samo konstatuju i da mirno čekaju. Idem čak još dalje. Tvrdim, na osnovu studije koje postoje, znači ništa sada ne iznosim ono što bi ja volio da mislim, nego studije postoje, samo ih treba objediniti sve zajedno, ali mora se objediniti hiljade i hiljade studije da budemo sasvim jasni, da bi čovjek to uvidio. Ovo što i nije neki problem, mislim, čak i neko ko studira medicinu, toliko znanja mora da akumulira da
to, ako kažem, hiljade studija i nije neki specijalni problem. Suština je sledeća. Mi pratimo da li se ćelija, organi, organele učeni u ćeliji obnavljaju. Mi onda pratimo da li dolazi do povećanja broja nervnih ćelija. Mi pratimo da li dolazi do povećanja svih parametra u telu koje imaju veze sa hroničnim bolestima, do promene parametra. Znači, mi govorimo sad o sledećem. Mi govorimo o tome da u tih 3 do 12 meseci ne samo da dolazi do neurogeneze, izgubljenih nervnih ćelija i sinapsi, mi govorimo o tome da nestaje ateroskleroza. Mi govorimo o tome da dok ja čekam, recimo, na operaciju stent ili bypassa 3 meseca, ako se stavim pod određen režim, da ja više i nemam aterosklerozu u onoj meri da mi stane srce zbog nedostatka dotoka krvi ako se zapuši do kraja. Ja to pričam. Ja pričam o tome da nestaje reumatoidni artritis. Ja pričam da nestaje multipla skleroza. Ja pričam o tome da se zaustavlja proces Alzheimera ili parkinsonizma. Ja pričam o tome da se zaustavlja nedostatak koštane mase. Ja pričam o tome da se zaustavlja, prestaje u stvari, i da dolazi do regeneracije hrskavica, zglobova, ako nije već oštećen onaj bazalni sloj koji generiše te hondrocite. Ako smo došli do te faze, što treba, ne znam, 30-50 godina, onda više ne možemo. Ali ako taj bazalni sloj, recimo, kod hondrocita, što se zglobova tiče, i dalje postoji, to se regeneriše. Znači, ja govorim o tome da više ne postoje nikakve hronične bolesti. Znači, sve hronične bolesti, ali apsolutno sve hronične bolesti, su posledica hroničnog zapaljenja. Hroničnog zapaljenja koje je uzrokovano ili nečim što se našlo u našem telu, a ne bi ga trebalo biti, ili nečim što bi trebalo da bude u našem telu, a nema ga dovoljno. Pomenuo sam par puta jod, ili cink, ili bakar, jer u hrani više nema dovoljno tih elemenata. Ili omega-3 masne kiseline, masti, koje čine četvrtinu mase mozga. Ranije smo, recimo, imali 30% omega-3 masne kiseline u našoj ishrani, sada imamo 5%, mi smo u deficitu. Znači, ili nečeg ima što ne treba da bude uopšte u organizmu, ne samo aluminijum, nego arsen, živa, nećemo sad zbog vremena da ovde pravimo listu svega i svačega, fenoli razno razni, parabeni, mislim, nebitno, sasvim nebitno. Svašta nešto što nema potrebe. Što je posledica onoga što je tehnološki dozvoljeno da se primeni, a da je dato čoveku na konzumaciju, upotrebu. Znači, ima onoga što mi unosimo, ne bi uopšte trebalo bude u organizmu, jer mi ima samo 12 elemenata koji bi trebali da budu u organizmu. Mimo ugljenika, vodonika i kiseonika, imamo samo 12. Tipa, ne znam, hroma nešto mora malo da bude, selena smo rekli, magnezijum i tako, znači imamo samo 12. Ali imamo preko 200 jedinjenja koje su u našem telu, koje su veštačka ili su neveštačka, tipa živa, arsen, aluminijum, koje nikada ne bi završilo u našem telu da mi ne zagađujemo okolinu. Dakle, ja govorim ne samo o tome da čovek može za 3 do 12 meseci da se očisti od, ti si spomenuo, aluminijum. Ja ne znam koliko vremena treba. Ja znam da za živu treba, recimo, 20 godina. Ja znam takođe da je
američka agencija za lekove rekla da žene ko hoće da zatrudne ne smeju da jedu ribu jer ima suviše žive i da im treba oko 20 godina, znači sa 15 treba da već da se čiste od žive koje su akumulirali, koja je rastavljena u mastima, u ćelijama masti, u tkivu, ljudskom tkivu, da im treba 20 godina. Znači, proces čišćenja traje decenijama. Ali zanimljivo da, opet, ravnoteža imunološkog odgovora, ravnoteža imunologije, da nema zapaljenja, da nema neurohumoralnih poremećaja, zanimljivo da to može da se postigne za manje od godinu dana. Bez obzira što su ti otrovi dalje u našem telu. Znači, to biopolje dinamike života je toliko nedokučivo i u tom smislu superiorno da čak i teška trovanja koja decenijama bi trajala da se izbace iz organizma ne mogu da spreče obnovu tkiva i sazrevanje bez obzira na zagađenost koju imamo ako čovek prestane u određenom trenutku da sebe i dalje, je li tako, i dalje izlaže svemu što menja dinamiku genoma. Šta je još lepo znati? Od 2017. godine se zna da je dinamika genoma, odnosno da promjena dinamika genoma nije zbog gubitka delova gena, što je bila neka teorija, nego zbog toga što zbog tih spoljnih uticaja koje mi dozvoljavamo nesvesno da se vrše nad nama, da kad se one uklane, da se vraća dinamika genoma i 50 i 60 godišnjaka ponovo u dinamiku 10 godišnjaka, 20 godišnjaka. I to možemo da to je naučno prikazano, jer mogu da se izvrši metilacija, zaboravimo nauku. Znači, mi možemo prikažemo koji su geni ukupnog genoma aktivni i su aktivni. Znači, može se napraviti reset tog genoma. Kako se napravi reset genoma, tako dolazi do obnove organela, ćelija, i sad bi mogli pričati o broju mitohondrije, tako da sad nemamo vreme za to. Ali suština je sledeća. I to je ono što treba svako da zapamti i da razmišlja o tome da li je tačno ili nije tačno. Znači ovako, onaj koji ima multiplu sklerozu može da bude zdrav. Onaj koji ima autizam, ako nije suviše dugo trajao, pa je ireparabilan, može ponovo da bude zdrav. I hajde da budemo pošteni. Da, onaj što ima aterosklerozu i treba da operiše bypass ili ne znam nija šta, stent oko srca, posle 3 meseca ne mora više da razmišlja uopšte ide na operacioni sto. Što možemo prikažemo i što već postoje desetina, ako ne stotine studije na desetinama, pa i preko 100.000 ljudi. Tokom 15-20 godina, znači i dug period je u pitanju. I što je možda najinteresantnije ljudima, možda, mada u današnje vreme više ne znam što im najinteresantnije, rak. Znači, rak. Apsolutno rak nestaje. Znači, kad je regeneracija tkiva na delu, nema više raka. Šta hoću da kažem? Znači, mi ako ovo primenimo, idemo na to da umjesto da lečimo lekovima ljude, nego idemo na to da omogućimo živoj ćeliji da se obnovi i regeneriše, živom organizmu, telu, da se obnovi i regeneriše, on će se i, ako ima rak, on više neće imati rak. Eto, to je ono što bih mogao da kažem, da je, znači, to bio polje života, takvo, a u sve empirijske studije, znači, ništa ja sada na osnovu nekih stvari koje sam ja sagledao, video, čuo da su drugi radili, pa sada ja nešto iz toga zaključujem. Što kažeš, analiza i sinteza. Ne, ovo nije analiza i sinteza, ovo je samo iznošenje konkretnih empirijskih iskustvenih podataka.
Aha. Van vremena sam spoznao istinu. Pa da. Da. Pa jeste. Znači, postoji dinamika vremena i teološki gledano itd. Postoji, znači, ako postoji dinamika vremena, a priča nešto o večnosti, da li je u pitanju dinamika večnosti? Jer kad kažeš večnost, šta to znači? Mislim, mozak ipak mora to na neki način da bi mogo to da usvoji. Tako, na neki način mora da mu bude jasno. Večnost, nejasno. Ali dinamika večnosti, već sam po sebi kaže da tu postoje, znači da to nije nešto statično, nego da postoje neka dinamika. Dinamika vremena, uzrok posljedica dinamika. Ali ako bismo rekli da je, ako bismo upotrijebili pojam dinamike, da, onda bismo rekli da postoji, da je nešto dinamično u, nešto, u odnosu na nešto što je manje dinamično, jel da? Ili da, da je u stvari tu postoji tokom nekog perioda, dolazi do neke promjene, jel da, sporije, brže, ostalo, onda ponovo u tu večnost ubacujemo element vremena. Dinamika večnosti je izvan spoznaje. Jevreji kažu da ima nešto što je izvan spoznaje, razumske. Međutim, dinamika večnosti kao epifenomen ima dinamiku materijalnog, koja je u dinamici vremena. I to možemo da empirijski iskustveno sagledamo. Kao, na primjer, što smo sada rekli u vezi hroničnih oboljenja, imunoloških poremećaja. Sva hronična oboljenja su imunološki poremećaj, uključujući rak. To je imunološki poremećaj. Niko te na medicini ne uči da je rak imunološki poremećaj. Ti sad odeš na onkologiju ovde na institutu, evo, tu smo na kilometar i podavde, u Beogradu, da pitaš, izvini, ajno, pitaš onkologa tamo, kažeš, ili majke ti, da premo anketu tamo među onkolozima, ja sam inače 2 godine bio na onkologiji, kao student, i da pitaš, kaže, ili u okviru interne, u stvari interne što je nešto radiologije, jedan semestar, šta je za tebe rak? Ja sumnjam da bi svaki deseti rekao to imunološki poremećaj. Znači, ti si specijalist, onkolog, možda bi trebalo pitamo Čeranića, tako, kolegu Čeranića, koji je radiolog tamo na onkologiji, da njega pitamo, pošto on tamo svaki dan sa tim lekarima, tako, da vidimo da li su oni svesni toga da je istina to što se da sada iznosimo. Nažalost, samo tvrdimo, pošto tema sad vremena je da iznosimo ove dokaze, naučne činjenice, ali da vidimo koliko uopšte tih lekara koji su na onkologiji svesni toga da je to imunološki poremećaj. Ako lekar koji se bavi onkologijom, ako tačno što mi sad tvrdimo, nije svestan da je imunološki poremećaj, onda je njegov priznat totalno pogrešan. Niko ne uzima u obzir imunologiju. A trebalo bi, recimo, zato što postoje jedno ispitivanje rađeno na nekoliko hiljada žena, praćene su 15 godina, žene koje imaju, na primer, ne na primer, nego konkretno su pratili bili koncentraciju vitamina D3, one žene koje imaju preko 35 jedinica i one koje imaju manje, a samo 3% stanovništva ima iznad 35 jedinica do 40, a 97% imaju manje, ustanovili su recimo da samo taj vitamin D3, koji inače steroidni hormon, sad opet nemamo dovoljno vremena, to je steroidni hormon, nije vitamin, to je steroidni hormon, da su oni imale incidenciju raka manju za 75%. Hajde da odemo na onkologiju da pitamo ko je svestan tog istraživanja. Zašto nijedan onkolog ti neće reći da treba da unosiš vitamin D3? I da smanjuješ time, recimo, statistički, je li tako, epidemiološki, empirijski, pročano, ništa sad ne izmišljaš, da ti time smanjuješ verovatnoću da dobiješ rak dojke za 75%.
nego ti daje neke druge terapije, da postane se suviše stručno, koje smanjuju verovatnoću možda za 10%. Znaš, znači, ljudi ne znaju, lekari ne znaju, jer su naučeni da razmišljaju na način, taj alopatski, od 1913. godine pa nadalje, da treba nekim lekom neke simptome ukloniti i time će kao biti sve u redu. Niko od lekara koji rade u zvaničnoj medicini ne mogu da primene medicinu koja se bave isceljenjem. Pazi, iz celosti. Isceljenje. Same ćelije, zbir ćelije koje organizam se iscele. Pričamo o hroničnim bolestima, ne o akutnim. Ne pričamo ono, kad slomio sam nogu, izletela mi kost, moram brzo hirurški nešto da uradim, ne iskrvarim. Ne pričamo o tome. Pričamo o stvarima koje traju duže od mesec, dva, tri dana. Hronično oboljenje. Sva hronična oboljenja mogu da se iscele. Tako što ćemo da omogućimo svakoj ćeliji i zbir ćelija, što je naše telo, da se obnove. Jedan od načina bi bio, recimo, brojati mitohondrije u ćelijima. Svaka ćelija mora da ima 250-300 mitohondrija. Osim možda eritrocita. Dolazi do smanjenja mitohondrije i ti dobiješ rak. Pošto to niko ne radi, recimo. I što je potrebno da se poveća ponovo broj mitohondrije koji je ispravan. Znači, ljudi nemaju pojma. A oni koji imaju onako nagoveštaj pojma, oni se propiju, recimo. Ili se ubiju. Ili naprosto se prepuste reci, jer nemaju snage da se suprotstave. Lekar živi u proseku, hirurg 61 godinu. Znači, on ne doživi penziju. Je tako? 65 godina je penzija. Pa kako je to moguće da taj koji treba da te leči u proseku ne doživi penziju? Mislim, je li to ono staviš prst na čelo? Mislim, šta se dešava s njim? Jer ne zna, ne zna. Jer kako se zove, je pod stresom, pa kako da nije pod stresom? A stres dovodi do zapaljenja, otkrivnih sudova pa nadalje. I poremeći imunološkog sistema. Da li se on osjeća odgovoran? Pa to je dobro pitanje. Kako može neko ko umre sa 61 godinom da se osjeća odgovoran? On možda osjeća odgovornost da ne čini ono što je neophodno. I to mu pravi stres. On ne čini ono što je neophodno. On osjeća da je neodgovoran. A zašto je neodgovoran? Pa zato što onog sekunda, ako bi pokušao da se odgovorno ponaša u zdravstvenom sistemu kakav jeste, on istog sekunda biva kažnjen. Biva izbačen. Pričao sam s jednim kolegom sa onkologije. Baš o ovome. Koji je inače načelnik na onkologiji. I znaš šta mi kaže čovjek? Čovjek mi kaže, vidiš, ja ne želim to da znam. Jer ako ja to znam, onda sam od toga svestan. Ako sam od toga svestan, onda to povlači verovatno neku određenu odgovornost. I ja više neću moći da radim kako mi se kaže, po protokolu. I onda će se desiti šta? Pa namestit će mi da sam ubio te i te ljude, jer sam ih pogrešno lečio. Ja to ne mogu da radim, imam ženu i decu. Znači, on svesno kaže, ne želim da znam kako ne bi došlo od toga da progledam, da bih bio odgovoran, jer onda ja ne znam šta da radim, a sam sam mnogo mali da bi se suprotstavio. Da. Pa teško je progledati danas, a ja mislim da ovaj treći stepenik ka našem putu je bio više nego sjajan. Večeras gost nam je bio dr. Stefanović Blumenau. Najlepše hvala. Hvala ti i pored ovog razgovora i razmatranja i zajedničnog istraživanja, nema nikakve sumnje da ćemo zajedno i prošireno pružati i dokaze onoga o čemu smo govorili, ne samo u vidu iskustva i empirijskih podataka, istraživanja koje su radili,
nego sad i ovde, na ovom mestu, u, pa možda nadi da će doći do toga da u ovoj zemlji, da se ograničimo na našu zemlju, izađemo iz naučnih dogmi, da naučno iz medicine i svih drugih oblasti koje su ustrojene na način da bi medicinski čoveku štetili. Jer sve što se radi, vrti se oko čoveka. Sve što se radi, vrti se oko čovekovog zdravlja. Sve što se radi u okviru prakse porobljavanja ili teorije za vere, se radi kako bi čovek mogao da bude porobljen, što znači da bude nesposoban da ima uvid i da kao takav ne oseća odgovornost, jer se oseća malim i nebitnim. Znači, mi ćemo sada praktično da prikažemo prikažemo šta nam valja činiti, prikazat ćemo i to da mi to možemo da činimo, a što se tiče politike i političkih struktura, evo za kraj samo, da se zapitamo da li je to u redu da smo u jednoj demokratiji ili postoje na sasvim drugačiji način satreptaja, rezonance tebe i mene, zajednice kao takve, da li demokratija je jedan instrument konstrukcije društva, a da rodovska zajednica nema nikakve veze sa demokratijom, i da se pitamo onda samo još toliko da li u demokratiji, koja je vrlo različita od zemlje do zemlje, znači tu čak i nema neki zajednički imenitelj, što se tiče organizacije demokratije, da se pitamo da li može da bude da mi imamo nekog predsednika Srbije ili da imamo nekog predsednika srpske vlade, ili bi mi možda trebali da imamo, bar u prelaznom periodu, predsednika Srba. Da li je isto biti predsednik Srba ili predsednik srpske države? Da li je srpska država jedan entitet, jedan pravni entitet koji nema nikakve veze sa Srbima, osim što ima naziv Srpska država, Republika Srpska? Znači, da li nam možda u tom nekom prelaznom periodu treba jedna zajednica ljudi koji će, umesto da postoje predsednici nekih struktura, pravnih struktura, kao što je Republika Srpska, da budu u stvari oni koji ukazuju na ono što je moguće, što mi možemo da uradimo kao srpski narod, i da su oni onda, hajde da kažemo, neka vrsta preteča kao predsednik Srba ili predsedništvo Srba. Do toga treba doći kad se oslobodimo. Ili je to možda put? U našem trećem koraku je bilo više nego dovoljan doprinos. Najlepše hvala. Hvala ti, Dušane. Hvala ti, Petre. Hvala svima vama. Ostani Srbije, postani carice, daj čadom tvojim vide tvoje lice. Vozdigni srca i očesana se, daj njima čuti slatke tvoje glase. Postani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudi. Postani Srbije, davno si zaspala, u mraku ležala.
šala sa se probudi.